Dobrodošli. Gledate najnovije specijalno izdanje emisije Any Style. Kao što i sami znate, vreme pred novogodišnjih praznika, pred novogodišnje euforije koje nekako uvek stvori onu čaroliju koja je prisutna među ljudima, ume nekako i da okupi one drage i bliske osobe. Mi smo se ovog puta potrudili da u okviru tradicionalne manifestacije Any Style Fashion Awards okupimo najznačajnije goste, nama drage prijatelje i poslovne saradnike i pokušamo da rezimiramo godinu na pravi način. Any Style Fashion Awards 2015. Ovog puta održan je u hotelu Geneva Lux i potrudili smo se da dobitnike nagrada predstavimo na pravi način. Sigurna sam da ćete uživati u narednim minutima ukoliko ostanete uz nas i saznate na koji način su naši gosti videli 2015. godinu i kakva je bila za njih. Praznikove
vreme za magične trenutke, radosti i ljubavi koje delimo sa najvoljenijima, pa smo ovo večer poželjeli da podelimo upravo sa vama. Hvala vam što ste tu kao podrška pre svega, a onda i kao prijatelji. Kao što i sami znate, večeras imamo brojne goste iz različitih oblasti koji su obeležili značajan period kada je reč o emisiji Any Style, čije je snimanje večeras, tačnije novogodišnje izdanje, i mene posebno raduje što ste svi ovde u ovako velikom broju. Predložila bih da večer otvorimo mališanima koji takođe beleže svaku godinu, na kojima ostaje i ova planeta i na kojima ostaje jedan veoma odgovoran zadatak, a to je da se bore da kultura ostane očuvana u zemlji Srbiji.
Thank you.
kada god govorimo o stilu, nekako moda uvek uzme svog udela i da, bez obzira o kojoj oblasti govorimo, nekako bez mode nikako ne možemo. Ja ću sada zamoliti gospodina koji je takođe jako važan gost emisije, koji je možda najveći utisak ostavio na vas po lapsuzima, po spontanosti, po nečemu, evo on se već odmah prepozna, iako nisam izgovorila njegovo ime. Gledali ste ga u X Faktoru, imali ste priliku da ga vidite kao modnog fotografa, ali čovek koji uvek spontano nasmeje gledaoce, koji nasmeje mene svaki put svojom simpatičnom zbunjenošću, gospodin Stefan Koković. Stefane, čekamo te na pisti, da znaš. Evo, iskusno je on krenuo. Hvala za Stefana. Kažem ja iskusno, dobroveče, dobrodošao. Hvala, bolje te našao. Izvoli. Hvala. Stefane, drag gost. Lep se s odmah u startu ili posle? Može i u startu, naviko si na sveće, ali svi zaista uživamo, zato što je to nekako uvek spontan i onako od srca. Pa jesno, mislim, nije baš da se hvalim pretarano, lep sam si malo okej, kad toliko potenciraš, da. Rekla sam, jako bogata karijera kada govorimo o tebi, gledali smo te u X Faktoru, imali smo priliku da vidimo tvoje izložbe radova kada govorimo o modnoj fotografiji. Sinut smo te gledali, za malo, ali opravdano je bilo, složit ćeš se, morali smo sve ovo da pripremimo i da budemo dobri domaćini. Ove, tako da, kako je prošla izložba? Prošla je super, malo sam ispavan, tako ja se nadam da mi ne zamerate, ali dobro, pun sam utisak i dalje, gledam sad ono, press clippinge, skupljamo gde je šta izašlo, ko se pojavio, ko se nije pojavio, šta se dešavalo, tako da super u svakom slučaju. Reci mi, spoj modne fotografije, spoj muzike, kako to sve funkcioniše, zašto X Faktor, zašto modna fotografija? Pa, ja sam završio grafički dizajn i onda nekako normalan sled bio da bude modna fotografija i da se bavim time, pošto sam zaljubljenik u fotografiju bio od uvek. Kad sad svi imaju onaj taj moment, ja sam od uvek želeo da budem dizajner, kad sam ovdje želeo. Ja sam ovdje želeo da budem pevač i prvo što sam uradio, upisao muzičku školu i to sam sve obavio. I onda taj neki splet okolnosti je bio takav da sam upisao grafički dizajn, fotografiju, time se bavio, posvetio, radio za magazin od Storija, Hello-a, Grazie, Glorije, Nela, Mass Health itd. I prosto tome sam bio nekako jako dobar. I onda kad je bio taj X Faktor, famozni, ja sam rekao, aha, ovo možda dobro prilike se vratim u muzici. Posvetio se tome i sada sam eto u bandu Macao, nastupom 3 puta nedeljno. Tako da sam umoran malo izbog toga, ali u suštini posvećen sam muzici sada nekako više nego u ovom drugom poslu. I eto, nažalim se, baš mi dobro misli da je muzika i fotografija i moda, da su nekako savršene stvari. I'm still learning to love, just starting to grow. Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. Mislim da mi sarađujemo jako dugo. Koliko je tebi emisija Any Style draga? Da li nam nešto zameraš? Evo možeš da nas kritikuješ sad? Ne, pa ja ne mogu da kritikujem čovječ. Znaš da oni koji te kritikuju, oni ti misle dobro. Oni koji ti samo hvale nešto u nam nije u redu. Znaš kako to kažeš? Ne, ne mogu da kako ja da kritikujem. Ne ide to. Ja sam malo pre rekao, nije što si moja što bi rekli, ali ne postoji, bukvalno ne postoji osoba sa boljim dikcijom od tebe. Ne postoje bolje prilozi koje sam radio nego oni sa tobom. Bio sam X Faktor u Grammy na jednoj televiziji, pa smo prešli na drugu televiziju, pa sam svašta nešto radio i apsolutno tvoji prilozi su nešto najbolje što ja imam na YouTube od svih klipova. I ne da sam onako, da mi je čast što sam tvoj gost i zvezdaniti ste ljudi koji rade toliko profesionalno svoj posao da sam ja rekao da je više ljudi kao što ste vi, Srbija bi bila po tom pitanju još bogatija. Tako da svaka čast i hvala vam. Najljepše što me ugošćavate. Joj, hvala ti puno. Ja sad dobro da ne crvenim. Dođe.
Say something, I'm giving up on you. And I'm sorry that I couldn't get to you. Si napravio, nemoj da mi rušiš tradiciju. Ja, znaš te, umeš bala sam, verovatno, da, ali uvek nešto se ispalim, ja ne. Vežbaš li tako kada trebaš da nastupaš, pa ono, staneš ispred ogledala, smeješ se? Ja se sećam našeg prvog intervjua, to je bilo pre jedno 4 ili 5 godina. I bilo supermarket, ti si mene nešto pitala, onda sam ja rekao, jo, nadam se da ovo ne zvuči prepotentno, i ti si uradila sledeću stvar. Nadam se da ne zvuči prepotentno. I to je bio klip koji bi imao nešto jede pregleda na YouTube, ja koji ponavljam prepotentno, i si to namerno radila. Nisam stvarno. Svaki moj lapsus ponoviš, jedan 30 puta u toku emisije. Teško u montaži. Da, da sam simpatičan, bar malo zbog toga. Ja sam sigurna da jesi, jel može jedan aplauz za Stefana? Hvala ti puno. Hvala ti. Čestitam ti još jednom od srca. Meni je posebno drago što si takođe večeras sa nama. Say something, I'm giving up on you. Neko ko je naš gost od početka, od prve dodale nagrada, bio je tu prvi put, pa je bio drugi put. I moram da kažem jednu anegdotu. Stefane, ti si mi ispričao tu anegdotu kada je naš naredni dobitnik trebao da krene i kada je rekao, ja idemo da ispoštujemo Anu, dodala zahvalnica, priznanja, i on je stigao i rekao, ja došao, a ono Hollywood. I on tako, gospodin Zoran Ćumura, veoma važan gost, neko nama jako bitan, neko koji je dugo koračao modnom pistom, potpuno drugačiji, potpuno jedinstven, gospodin Zoran Ćumura, čestitam. Zorane, družimo se 3. godinu za redu. Ne možemo da te ne pozovemo kada je Any Style Fashion Awards, ne možemo da ne procvaskamo sa tobom kada je neki dobar događaj i ne možemo da te ne pitamo za neki dobar savjet kada je reč o unikatnom i drugačijem stilu. Pa dobro, ja nekako više smatram da se mi družimo jedno skoro 10 godina. Tako je, ja sad kao Any Style Fashion Awards. Da, ovo je 3. godina i kao ja sam odnosno lepo. Zahvaljujući tebi, Stevanu, Magic Knightu, ja tako putujem po Srbiji, kao inače, ranije nisam baš se puno kretao, ali eto sad, širim neke vidike po zemlji. Obzirom da se družimo punih 10 godina, reci mi, tvoji utisci o samoj emisiji, koliko je tebi ta spontanost, pošto znam da si uvek onako poprilično iskren, koliko je tebi to važno i koliko ti radiš na tome da budeš potpuno svoj, obzirom da znam da radiš jako puno? Pa, vaša emisija je super zato što je konkretno vezana za posao koji se ja bavim, mislim, ne samo ja, nego ljudi koji se pojavljaju u emisiji, znači neki se, ne znam, tračevim ovim, nego konkretno stilom, modom, kulturom i ne znam šta. I meni je drago kad sam gost i kad im nešto kažem i na nekim događajima i kad ja nešto pravim, tako da mislim, to je realno sve stvarno jedine emisije što smo ovde, koja se realno ozbiljno bavi samo time. Jer baš poslednjih godina mediji me nešto baš i ne zanimaju previše, onako nešto više volim da sam što kaže Anja iza scene. Baš izbegavam da idem po televizijom, ali ja tu baš emisije sam uvijek ono, rado se dozvolim. 2015. godina, kako je bila za tebe? Dosta radna i imao sam baš neko putovanje po Evropi, tako neki par putovanja dobrih. Tako da to je to u principu. Ja što sam sad više spremio za 2016. Ono što sam previše nešto radio u 2015. Ali sam malo se odmorio i tako malo proputao Evropu. Neke kontakte ustvario za dve godine sa radnim kuću. Znači što ćemo sada početi da radimo sledeće godine. Napravim neki projekt za sledeću godinu na jednoj operi, na ovoj ću raditi još neku frizuru i tako još neku izdružbu pripremu, neku reviju, svašta nešto. Tako da mi ova godina više bilo u pripremi nego posta i odmaranje od prethodne dve, gde sam previše radio, tako da
Uspešne godine. Zorane, mnogo ti hvala što si večeras sa nama. Posebno nam je čast i zadovoljstvo što si i večeras deo ove magične noći koja uvodi, eto, u tu neku, ja se nadam, jako lepu 2016. godinu i da nas tek čeka druženje, da ćemo tek razgovarati i razmenjivati i mišljenje i sumirati utiske. Hvala vama, meni je baš drago da sam ovde večeras i hvala ti na zahvalnici i na ovim prethodnim nagradama i na svoj saradnji. Su nam tu predstavnici Ejmana, jesu, jedan veliki aplauz za njih, naši saradnici koji su godinama prisutni na našim manifestacijama i koji su nekako pobrinu da i poklončići ovaj budu uvek sjajni, čestitke. Hvala. Hvala, izvoli. Vi kao brend koji postoji više od 120 godina, znamo da birate manifestacije od stila gde se pojavljate, obzirom da ste naši partneri već dugogodišnji, da je takođe saradnja prisutna godinama. Koliko se vama dopada čitava ova priča i koliko ste vi uživali u predstavljanju i u ovoj godini koja je evo, već skoro na izmaku? Mi smo izuzetno zadovoljni proteklom godinom, sada već proteklom, zato što smo imali priliku da lansiramo potpuno novu liniju za negu kože, to je Nutra Effect. I imali smo priliku da lansiramo novi projekat, novu kampanju, a to je Tvoja lepota menja svet. Verovatno ste imali priliku da već vidite naše reklame i bilborde svuda po Srbiji. Dakle, radi se o projektu koji promoviše ženu i lepotu i uopšte način na koji žene menjaju svet. Sada, neko ko ne voli da priča sa mnom, verovali ili ne, neko ko me uvek zamoli da ne postavljam suvišno pitanja i neko ko voli da njegov rad govori o njemu. I obzirom da je to neko ko je veliki prijatelj emisije Any Style, neko ko se trudi da fotografijom zabeleži sve one momente koji su podjednako važni nama kada govorimo o snimanju i neko ko je uvek tu kao pravi prijatelj kad god je to potrebno, jeste gospodin Goran Mladenović, koga večeras ništa neću pitati jer sam to obećala. Gorane, dobroveče. Srcičke. Obećala sam i neću ništa pitati. Tvoje slike će dovoljno reći u emisiji, jel može tako? Hvala ti najlepši. Jedan veliki aplauz za Gorana.
Kada imate saradnike koje ne menjate od prvog dana, koji vam rade o glavi i kojima maksimalno verujete, koji se uvek pobrinu da vaša frizura izgleda sjajno, jesu ljudi kojima zaista morate da verujete, jer oni opet vode računa da i vaše pojavljivanje ima onu profesionalnu notu koja je neophodna, pogotovo kada je reč o emisiji o stilu. Neku sa kim, evo, emisija Any Style se rađuje, pa da kažem, punih 10 godina, gospođa Jasmina Mimica Sarić i frizerski studio Zoj. Jasmina, dobroveče. Izvoli, izvoli i čestitam. Tri puta. Meni je malo nezgodno zbog ovog mikrofona, pa zbog toga vas sve poljubim onako jednom. Da li mogu ja kao govorno prođem? Znam da ne volite da pričate puno i znam da ste vi ljudi koji vole da rade na onom estetskom delu, ali evo, neću postavljati previše pitanja, volela bih da znam samo kakva je 2015. godina bila za tebe i o čemu si ti maštala i šta je tvoja ambicija bila kada si bila mala devojčica i ne pitam više ništa. Kada sam bila mala devojčica, maštala sam o ovom o čemu radim, a da sam ja bio hemičar po struci. A 2015. godina podobno, ja. Nije loše. Pamtim i bolje dane, ali... Ja ti želim da 2016. bude bolje, mada znam da si puno radila u 2015. imala puno posla. Još jednom ću ti se zahvaliti i poželjeti ti da budeš dugo deo emisije Any Style, jer zaista si mi potrebna. Hvala. Hvala najlepše, veliki aplauz za Jasminu. Neko ko je takođe veliki umetnik kada govorimo i o posu, o make-upu i generalno o svetlu lepote, Slađana Tomić. Dobroveče, Slađana. Čestitam od srca. Izvoli, i ovo je za tebe. Cijelog dana si, da kažem, radila sa i mlađom i starijom populacijom, pa je li to bilo naporno? Iskreno, jes. Jesi se umorila? Jes. Koliko je lepo raditi ono što voliš, obzirom da znam da si zaljubljenik u posao kojim se baviš? Divno, divno. Znači, posao koji volim, to je moja ljubav, to radim i živim da je u svakom deliću se radim. We'll be right back.
Šta si ti želela i o čemu si maštala kada si bila mala devojčica? Upravo ovim sad. Svi moji snovi su ispunjeni ovim što sad radim. Da radim sa kosom, da radim šminku, to je to što ja volim i uživam u tome. Obzirom da sam obećala da ću vama koji ste umetnici na ovaj način gde se predstavljate, gde više vaš rad govori o vama, neću ni tebe više, neću postavljati ova pitanja, pustit ćemo da tvoj rad govori o tebi. Još jednom hvala ti puno što si večera sa nama i što si saradnik emisije Any Style. Meni je drago, hvala i tebi. Imamo jednog sjajnog, slatkog prijatelja koji se pobrinuo. Vidite da smo večeras u ovoj zlatno-crnoj kombinaciji i da smo se potrudili da ispoštujemo samu tematiku prije nego što vidite i mališane, na koji način će oni izneti naše predstavljanje i uopšte temu samih boja. Ja ću pozvati neko ko se bavi zdravim načinom života, neko ko je jako uspešan u sportu, neko ko je takođe jako dugo prisutan kada govorimo o snimanju emisije Any Style, Sonja Jakovljević. Sonja, pa prošete nam se pisati još, imam stidljive goste. Večera ste mi se izvukli, sledeći put ću staviti ovaj VIP 100 tamo, pa onda ćete morati svi da prošetate. Izvoli. Čestitam ti, da ne zaboravim cvetići za tebe. Ja sam ih ovde stavila, evo izvoli. Ti si takođe sa nama jako dugo, pa skoro od prvog dana, uvek prisutna, uvek raspoložena da daš dobar savjet kada govorimo o zdravlju. Pa reci mi i tvoji utisci kada govorimo o 2015. godini i kada govorimo o saradnji. Baš si to lepo rekla, ako smo bili zdravi ove godine, to je dovoljno uspešna godina i bila je dobra, mislim, bila je dobra. Biće još bolja svaka sledeća, trudimo se, ali najbitnije je da budemo zdravi, raspoloženi i da uživamo u životu, u tim sitnicama koje nam sve znači. Reci mi, pošto sam pitala sve, ne mogu da ne pitam i tebe, šta je tvoja želja bila kada si bila mala devojčica, o čemu si ti maštala i da li je to bio ovaj poziv kojim se danas baviš? Baš sam opet razmišljala dok si pitala ostale, imala sam raznorazne želje, ne znam od kada se sećam, sa godinama se su te želje menjale, korigovale, ali sam s ovom poslednjom koju sam želela baš zadovoljna. Ovim poslednjom se bavim trenutno. Novogodišnje veče, koliko ti je važno? Dosta važno, puno vremena provodim van kuće i onda sa porodicom, decom i dragim ljudima to veče, a onda za društvo neka repriza ili tako nešto slično. Ja se nadam da zaista svi podjednako uživate, prije nego što pozovem goste da mi se pridruže uz šampanjac na samoj pisti, pošto sam rekla da imamo jednog slatkog prijatelja. Mogli bismo i da se poslužimo dok uživamo i u predstavljanju samog modnog prikaza onih najmlađih, kao što rekao smo na samom početku, onih koji se bave da koji se trude da stil predstave na pravi način i onih mališana koji su zaista budućnost ove zemlje, ovog grada i koje ćemo, nadam se, u budućem periodu gledati i uživati u njihovim prezentacijama. Yeah.
Nadam se da ste i ovog puta uživali uz emisiju Any Style, da vam se dopala tradicionalna dodela nagrada koja se održala treći put za redom i koja je okupila sjajne predstavnike iz različitih oblasti. Ukoliko smo i ovog puta uspeli da opravdamo vaše očekivanje, ukoliko smo i ovog puta napravili pravi izbor i ukoliko smo uspeli da vam ulepšamo ove prednovogodišnje trenutke, onda smo mi ispunili misiju. Želim vam da ostanete lepi, nasmijani, srećni i zdravi u 2016. godini. Budite uz Any Style. This is Christmas.